golove protiv grana kao ovo lišće. A šta kad lišće ozeleni, kad voćke prorode? Kada krenu ti gradonosni oblaci? Kada krenu gradonosni oblaci, čime da branimo? Neko hoće namerno da uništi protivgradnu odbranu Srbije. Prošle godine smo upozoravali na vreme, pretprošle ukazivali da nema dovoljno raketa u protivgradnim stanicama. Ove godine, poučeni iskustvom, ukazujemo mnogo ranije na alarmantno stanje u protivgradnoj službi. Verujemo da će neko reagovati blagovremeno i da ćemo zajedničkim snagama preduprediti posledice prouzrokovane gradom usled nedostatka protivgradnih raketa. O trenutnom stanju i šta bi trebalo da se uradi kako bi se izbegli ovi kadrovi, razgovaramo sa diplomiranim inženjerom Draganom Nikolićem iz Ćuprije. Kako će izgledati zaštita od grada za 2016. godinu? E pa nikako, po mom mišljenju. Kao dobar poznavalac protivgradne odbrane u Srbiji od njenog osnivanja, od njenog osnivanja 1967. godine, ja redovno pratim i da vam kažem, najgore situacija bila ove godine, a ne očekujem bolju situaciju. 19. juna ove godine je usvojen zakon o odbrani od grada, ali nije definisao šta lokalna samouprava treba da odradi. Tog 19. juna odbrana od grada Republike Srbije ponovo je prešla u nadležnost Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Prema rečima gospodina Nikolića, ovo je jedino dobar potez po ovu službu, jer je sektor za vanredne situacije pri MUP-u učinio da se stanje dodatno pogorša. Sada, oni su ni na nebu, ni na zemlji. Zavod ih nije prihvatio, nije još urađena sistematizacija. Koliko sam čuo, imao sam prilike da 15. oktobra, na kraju sezone, da se sretnem sa direktorom odbrane od grada, u stvari sa direktorom Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Mi je rekao da je nemoćan da neke stvari odradi. A nemoćni su i strelci. Bez ikakve stimulacije, u nemogućim uslovima, trude se da najsavesnije obavljaju svoj posao. Džabe volja kada nema ni raketa, ani novca. Prema rečima našeg sagovornika, u ovom trenutku ima ukupno 5300 raketa. Od tog broja 3000 pripada opštini, dok je 2300 raketa u vlasništvu RHMZ-a. U proseku 1,5 raketa po stanici, a potrebno je minimum 12. Do pre 3 godine opština je plaćala normalno. Mi smo tražili za gorivo kada smo stanicu udaljeni, međutim to nismo dobili. A zadnje 3 godine opština nije dala uopšte ni dinar. Svi mi koji radimo taj posao ne bismo volili da se ugasi ta služba iz više razloga, to bi sad malo duže trebalo da se priča, a naravno da budem iskren i novčano. A koliko je to novčano? Koliko vas zaista motiviše da radite ovaj posao? Ove godine 2004 smo podobili mesečno 80 dinara 2400. Po satu, brate, toliko je bilo. I prilikom nekog intervjua nekih novinara sam ja hteo i da se odreknem, hteo sam da radim humanitarno i dalje stojim iza toga, samo da se to ugasi. I šta znam, nekako sam je navikao već to da radim i kad uspemo da odbranimo na neki način polje, grad, da ne ubije grad, meni milo. Mi smo u zadnjih možda i 8-9 godina slabi sa raketama, imamo prosječno po 2-3 rakete za sezonu i onda vrši se preraspodela, dobija se i po jedna, dve rakete, tako da uvek smo tu u deficitu. Strelci su složno odgovorili da bi bilo rešenje da svaki poljoprivrednik izdvoji po 2 evra po hektaru i da se od tog novca kupe protivgradne rakete, kada su već opštini po tom pitanju vezane ruke. Predsednik opštine Paraćin naglašava da je sistem protivgradne zaštite državni sistem i da se lokalno ne mogu spasiti letine, tako što će u Paraćinu postojati protivgradna stanica, dok u Ćićevcu ili Jagodini neće. Opštine, prema mišljenju državne revizorske institucije, nisu imale pravo da plaćaju strelce protivgradne zaštite, niti da kupuju rakete, dakle to je praktično bilo nenamensko trošenje sredstava i zavisno od iznosa je bilo prekršaj ili krivično delo za ono koje je potpisivao takve ugovore.